отбора, опонент на ставлю Ladović и значи нешто више конкретно по пресуде. Шта, како, то. А Ajor поново не чује се лошо. Неће моћи да се обраћа преко интернета јавно. Тому је забрањено сигурно, бар неко време. Добро је, дошао је кући са својом породицом. Поздрављам вас све, ето. Борба траје, борба не престаје. Изгледа су нас прерано отписали. Значи, ја ћу се борити док сам жив, ако ме разумете. Ако ме разумете. Ако ме не разумете, шта да вам кажем? Значи, људи, борба, борба до краја. Док се не ослободимо од свих могућих који нас стискају више деценија. Свако има своје мишљење и своју теорију, али сигурно је да смо у проблему више деценија. Kao što smo stali iza Srđana, kao što je Srđan stao iza drugih, tako svi moramo uvek da stanemo iza svakoga. Iza čoveka koji je u medijima prisutan, iza čoveka koji nije u medijima prisutan. Jer puno je nepravde. Puno. Videli se šta se dešava ljudima koji su prolivali krv za ovu zemlju. Pukovniku Laloviću. Oni su mu doveli tamo neke batinaše, neke navijače, neke mangupe, koji su pomagali policiji da ga iseli. Policija treba da se stidi. Srbija treba da se stidi kakvog predsednika ima. Srđan je odjednom došao u epicentar svega kao terorista. Ne znam da li nekom nije poznato ovde. On je inače prijavio UČK ekstremistu. Posle toga mu je zapaljen restoran. Prodao ga je Aleksandar Vučić lično Šiptarima. To je opšte poznato. Ali to nigde nije izašlo ni u jednom mediju. Da je zapaljen restoran i cela njegova porodična priča. U tom restoranu su radili i on, i njegova majka, i njegova supruga. Aleksandar Vučić je porodicu Žunić ostavio bez hleba. Ostavio ih je bez zdravstvenog osiguranja. 2 godine njemu idu takse i porezi na firmu koja je zapaljena. Zbog čega? Da bi sačuvao dupe sebi, velikoalbanskim lobistima i Dunav grupi. Da znate, to je nečuveno još. Šta je uradio? Srđan Žunić je uspeo da bude žrtva i režima Aleksandra Vučića i saradnje njegove sa Šiptarima i sistema. Ili ti Dunav grupe. I onda je Vučić kao hteo nekada da reši nešto, ali vidi vraga. 300 ljudi treba minimum da pusti iz vodu koji su stalno u nekim šemama i kombinacijama, a svi znamo da Vučić voli šeme i kombinacije. Najviše voli ljude koji su potkupljivi i koji imaju putera na glavi. Takvi ljudi danas vladaju Srbijom, slobodno se šetaju. Samo su ispali glupi, to im je kratkotrajna sloboda, jer ih Vučić sve reketira. I to svi znaju, to je opšte poznato, a niko o tome ne priča. Sve najbogatije ljude u Srbiji Vučić reketira. I manje bogate, sve je njegovo u Srbiji. Samo to niko neće da kaže. Ni razne afere, vade, sve je to u redu. Ali niko neće da kaže srž problema. Da je on jedan mafijaš, da je on vođa jednog kartela. E to je najveći problem. Mi smo svi taoci režima Aleksandra Vučića. I mi, a verujte i ti takvima, da nas baš briga za njih. Oni su se sa đavolom u kolo uhvatili. Zato im je tako sada. Ali mi ovde i mnogi ljudi u Srbiji nisu se sa đavolom u kolo uhvatili, ali nažalost svi stradamo. Svi kolektivno stradamo. Eto, toliko od mene. Ljubim vas, brate. Hvala, cu. Znači, samo da ponovim. Znači, Žunić je kuće, ali je zabranjeno mu je javno da se obraća javnosti. Hajde, molim vas, svi koji se nalaze tamo, koji lepo, udobno sede, da dođu ovdje ispred, kako bi mogli da nas čuju. Ali, ne znam za vaše gledalce. Molim vas. On je u stvari otet od strane pripadnika UKP-a. Dobro, ne biti. I samo je ono, kad je bio na polju da uđe u auto, ili to sam sam zaboravio da uđe u auto, ili kad je izašao iz auta, naš saborac, Nemanja Petrović. Nije znao ko su ti ljudi. Znači, on je u prvom trenutku pisalio da su to neki SNS patinaši, ovi standardno Vučićev režim sistem. Ili možda neko ko radi protiv Vučića. Dobar dan, Beograde, dobar dan, Srbijo. Ne znam da li će posle ovog
više da pljuju doktora Panića ili nas organizatore. Ali ćemo svima da kažemo da nam nije bitno. Ovde smo došli da osvojimo slobodu. Nismo došli da sudimo jedni drugima, nismo došli da bi nas delili. Već juče su mnogi mislili da se danas nećemo pojaviti. Već juče su mnogi mislili to je to. Došli su, bili su, ubacili smo im rovca, uhapsili smo Srđana Žunića i završili smo posao. Jedne plaća Vučić, druge plaća Đilas, treće plaća ko zna ko. Mi ćemo danas pokazati, a pokazat ćemo i sutra, da smo uporni od svih njih zajedno, jer znamo cilj. A cilj je smena ovog sistema. I neće uspeti da nam podvaljuju na svoj dobro oprobani način, da nas dele na ove i na one, na leve i na desne, na ovakve i onakve, jer to najbolje rade. I ukoliko to budemo uspeli da pobedimo, mi smo ovu bitku već dobili. Mi smo ovde da se borimo za sve nas. Ova bina je uzdignuta samo iz tehničkih razloga, jer mi nemamo novca za neko jače ozvučenje. Sklepali smo sve što imamo od onog što imamo. I budite sigurni da će i sutra i preko sutra ovde biti mnogo više ljudi. Nemojte da vas plaše da će bilo koga ovde da hapse, da ubijaju, da kolju, niti bilo šta slično. I ako sve to budu radili, bit ćemo ovde svi zajedno. I neće ovde biti ni 7. jula, ni 8. jula, ni 10. jula. Ukoliko se mi kao narod budemo pitali, dajte da batalimo sujetu, dajte da batalimo ego, dajte da batalimo sve podele. Danas su bile tu ove žene ili predstavnici tih žena iz Jagodine. Mi smo prišli i rekli, ljudi, dođite. Kažite šta vas muči. Ovo je sramota. Nisu krive mučene one koje su otišle da potpišu njih 350. Krivi su njihovi muškarci, njihovi očevi, njihova braća, njihovi sinovi. Pa sunce mu žarko, jer niko nema da ode i da kaže onoj bagri dosta je bilo. Mi smo krivi jer ćutimo, jer dozvoljavamo da nas dele na najgluplje moguće načine. I svako će moći ko je protiv ove vlasti, ko je protiv ovakvog sistema, da izađe da kaže šta ga muči, šta ga tišti. Nema zabranjenih tema, nema tabua. Mi imamo jedan problem koji se zove Aleksandar Vučić i sve ono što on predstavlja. On je Ana Brnabić i Ivica Dačić i Dragan Marković Palma i svi oni koji su učestvovali u vlasti zadnjih decenija. Svi! Dajte da se urazumimo, da se konsolidujemo, da se povežemo i da izađemo. Rekli ste, pričali smo svi o tome, nećemo više protest da nas šetaju, nećemo da dođemo na 2-3 sata. Pa evo, mislite da je lako da nas 50-ak održavamo sve ovo već drugi dan? Jeste pitali kako, odakle, na koji način? Sve one koji kažu bilo šta ružno, sram bre da vas bude. Svi smo ovde došli sa svojih poslova, uložili jedino što smo imali. I bilo ko da priča bilo šta,
ima pravo da se ispravi i da dođe. I hvala svima koji su bili juče i danas. I bilo je mnogo njih sa kojima ideološki se ne slažemo, ali to je naš narod. I kad nas bude bilo ovde, mnogo više imamo pravo da tražimo bilo šta. U suprotno, možda nam je ljudi dobro. Možda nam ne treba više, možda nam i ne treba bolje. Svako ko ima bilo šta protiv ovog i ovakvog sistema treba da bude ovde. Mi ovde nemamo načina da zadržimo bilo šta i bilo koga. Sve do naroda. Dobili smo okolnosti, dobili smo šansu, ostalo je sve na nama. Snaći ćemo se, dođite. Mi nemamo ovde kao neki 50 šatora, nama ovde catering ne dolazi, nemamo novaca za 200 obroka, 300 ili 500. Ali dajte da budemo solidarni. Nećemo pumirati gladni i žedni. Dajte da se bavimo bitnim stvarima, ljudi. I dajte da nas ne dele više. Bićemo ovde i danas, bićemo i sutra, ali ne možemo do veka. I nemojte posle da bude eto bili 3 dana i otišli. Dajte da napravimo ovde, se prijavi još 50 ljudi, 100 ljudi, pa da se organizujemo ko će da ostane noćas, ko će da bude sutra, ko sutra uveče, pa da vidimo da li je lako biti ovde. I dozvolit ćemo bilo kome da se obrati. Toliko od mene za sada, hvala svima. I vidimo.